smo koliko i dece ovde prolazi, blizina škole pa i vrtića. Definitivno znači ovaj semafor za ovaj grad, za ovaj deo grada i siguran sam da će ovim i vozači i svi učesnici pre svega u saobraćaju bezbednije moći da prolaze ovim delom grada. Uloženo je 5,2 miliona dinara, 2,7 miliona dinara smo dobili na konkursu od Pokrajinskog sekretarijata za saobraćajnim putem, se zahvaljujem na tome. Dosta je bilo i saobraćajnih nezgoda ovde, ali i preglednost nekako nije bila na onom visokom nivou ili zahtevanom nivou da bi učesnici u saobraćaju mogli normalno da prolaze ovuda. U pitanju je semafor koji je smart u odnosu na određenu frekvenciju saobraćaja. Postoji mogućnost da semafor prilagodi, da kažemo, tokove zelenog svetla u odnosu na pravce. Prilikom analize saobraćaja može da se izvrši kategorizacija saobraćaja, koliko ima automobila, kamiona, autobusa, pešaka i ostalih.